opet bila ona dečka? Je, par satnija. Koliko vas? 20. Imate vi pojma kamo će nas poslati? Tu u ovom selu su četnici. Ne znamo koliko ih ima, ništa nas spremaju. Šta je sad, ekskurzija? Ne možete svi ići, nestanemo unutra. Staćemo sigurno. A sad nisu se vratili s patrole. Pa ljudi, rekao sam, nemojte raditi pizdarije. Zajebi to sad. Skupi ljude. Idi tamo, vidi što se događa. Ti u pičku materiju! Koji kurac ulazili u ovu jebenu kuću? Slušaj, dolaze po nas. Dolaze naši. Šta nisu trebala doći dva voda? Poslao sam Božu i njegove da idu okolo. Ako im priđemo s dvije strane, možda nađemo rupu. Jebote, ovako ćemo svi najebat! Nešto izgleda stol. Šta bi stavili nekoj kurac? Kao da su istisli. Da nas nisu. Pričekat ćemo mrak, bit će lakše. Po mraku će i četnicima biti lakše. Zapovjednik je pozvao sve živo. Ali ovi su dovukli sve i svašta. Kad krenu, nema šanse da vas izvučemo. Ne može moj sugo držat položaja, jebem u mater, dolazi neko ili ne? Ništa prije sutra. Jel možete držati položaj do tada? Ne, nema jebene šanse! Ti majku. Deda, zajebavaš, a? A jebeš ga, komšije su malo stidljivi.